Još tri potražnjići. Nemoj masne. Nemojte masne. Zorane, Đuro, dignite čašu, ajde. Ajde, ajde Đuro. Mama? Mama i ja danas slavimo treću godišnicu braka. Živili? Živili. Šta je Đuro? Ajde Đuro, uzmi. Živili? Živili pa se nakrivili. A, bravo, Đuro, sad si lav. Sad ti, Zorane. Sad ćeš ti lijepo poljubiti mamu. Zašto? Poljubite se pa da jednom zauvijek bude mir u kući. A ne da se uvijek svađate kao pas i mačka. Hajde, Zorane, šta je? A, ne može, ne može tako, oboje. Za izmirenje se traži pošten poljubac. Hajde, Zorane, šta je? Bravo, bravo! Ajde, ajde, sad će vas da biti mir u kući. Gozonjožica, dajte nam još jednu litru. U redu. Tata, ja moram kući, mama će se brinuti gdje sam. Samo ti reci da si bio sa svojim ocem. Sjedite. I basta. To da bi radio. Ne kupuje se, muški, ne kupuje se svaki dan auto.